fastidiosi, sasjaradi. Pišete tamo u komentarima da me neće, sad ću čuti, imam mikrofon, to je zlatni, unboxing ga snimljen, ali sad sam malo ga testiram kako ustanoši, kako radi se njegove funkcije. Ima čak i funkcija, evo, evo čujete me sad, malo da odjekuje, test, 1, 2, 1, 2, tako, dovoljno. Sad vas mi snimio malo nešto usput, mada ga testiram, već imam ovdje eksterni punjač, tako jedino može da radi, kako drugačije, ne znam, nešto mu baterija se sprolaze, ne znam koji mi je vrag, tako. Eto, dobar je zvučnik, možete jeho, možete svašta nešto raditi. Zlatni je, ma raznim bojama, danas sam kupio za unboxing, tako da vam predstavim, tako. Eto, to je sad bio test, vidimo se, čao.